Sad je nebesko tešće za duši, istrenku si svuda i sve ispunjavaš, vidi se ljubavi da oči života, da uđu se su nas i oči nas svakaj četvrti pas, svaki duši naš. Amin. Izvolite, sedite. Dragi braći i sestri, pomoći Bog. Imam čast i zadovoljstvo da vam predstavim autore filma, dokumentarnog filma koji ćemo prilike da vidimo, to je naša gospođa Jelena Mila, glumica, koja živi u Švedskoj, srpsko-švedska glumica, koja je ovako vrlo interesantna i režiserka, i gospođa Vesna Pešić, koja takođe film se zove Geografija duše, reč je o dokumentarnom filmu koji je rađen na Kosovu i Metohiji. O filmu ne mogu ni da vam pričam, vidjet ću ga sad kao zajedno sa vama, a posle filma možemo da vas pozovemo na kratku diskusiju o temi, sa autorima, naravno. Nema na čemu. Nekoliko kadrova koje smo uspeli da upakujemo praktično ceo jedan celovečerni film. Da li je neko od vas bio na Kosovu? Da li neko nikada nije bio na Kosovu? Da. U principu smo za vas pravili ovaj film. Jer ljudi koji su bili na Kosovu, pretpostavljam da imaju nekakvo ili sećanje ili možda neke svežije, ajde kažemo, uspomene o svemu tome, ali za one koji nisu bili na Kosovu i znajući kakva je cela medijska hajka oko Kosova, prosto želili smo da zabeležimo trenutak u kojem eto, čovjek može i da hoda po Kosovu i da gleda naše svetinje, da se druži sa ljudima i da se voze kolima i tako. Nije baš tako sve lagano, ali uz malo truda mora preživi se. Hvala lepo. Ja sam htjela da dodam nešto u prilog ovome što je Jelena Mila upravo rekla. Ste sada videli jedan film koji u svom nastajanju nije uopšte imao namjeru da bude film.
Dakle, nas dve smo otišle na Kosovo i Metohiju. Onda smo jako puno snimale i slikale, to je uglavnom Jelena radila. A onda je tamo spontano nastala ideja da od svog tog materijala mi, kada se budemo vratile, napravimo jedan film. I doista, kada smo se vratile u Beograd, prionule smo na taj rad, Radogodljama nije uopšte jednostavan, ja se time nikad nisam bavila, jer ona je u tome imala više iskustva. I eto, to je zapravo ovo što ste odgledali, to je rezultat tog našeg malog poduhvata koji je nastao iz ideje koja u početku nije uopšte bila ta ideja, tako kako rekao. Dakle, vi ovdje vidite kako bi to nije usklađen ponekad, jer mu smetaju vetrovi, kiša i ostale elementarne nepogode i tako dalje. Onda vidite takođe kako kamera drhti, kako se trese. To je dakle nešto što pripada jednom određenom, rekla bih, žaru, rodnu i kako to nazivaju, a to je putopis. Dakle, film snimljen na putu, od puta od strane dve žene, to je ženski autorski film, i ispričan veoma spontano onako kako su se stvari tokom našeg boravka tamo dešavale. Nismo mi to ništa želili ni da nameštamo, niti da ispravljamo, bukvalno smo dali čitav taj, tako reći, sirovi materijal koji je bio snimljen sa nekim malim kratkim rezovima i verovatno ste primetili, ovaj film krasi u pozadini ova božanstvena muzika. Ja sam jako srećna što smo mi večeras ovde upravo među ljudima koji su tu muziku stvarali. Gospodin Mastilović i otac Arsenije su autori i izvođači delimično ove muzike koja se tokom filma čuje, a ovu muziku smo mi neprestano ove pesme pevali u kolima dok smo se vozili ka Kosovu tokom boravka i prilikom povratka. Ako neko ima nekoga, da, hvala vam puno svima što ste došli večeras i podelili ovo vreme sa nama. Hvala takođe ljudima iz Slova Ljubre koji su bili naši divni domaćini juče, gde smo mi u jednoj emisiji najavili ovu večerašnju projekciju. I voljela bih da, ako neko ima naravno neko pitanje, može da pita. Voljela bih samo da kažem dve rečenice koje su nekako, tako da sam večeras gledala ponovo naš film, inspirisale. Htela bih da vam kažem da živimo u vremenu velike laži, da mediji koji su ubice naše stvarnosti 24 sata neprestano potpomažu tu veliku laž u kojoj živimo i u kojoj smo okruženi. A jedino što nama, ljudima 21. veka, nalazeći se u jednom velikom globalnom eksperimentu koji evo već poduže traje, preostaje, jeste da se okrenemo onom našem unutrašnjem biću, našem Bogu u sebi, kako ja to kažem, koji je ljubav, koji je istina, i da u skladu sa tim našim unutrašnjim bićem pokušamo da osvestimo ove trenutke u kojoj se nalazimo ne samo mi, ne samo naša država, već vaselo čovečanstvo u ovom trenutku. Tako da, bez povratka ljubavi, Bogu i istini koja je u nama i povezivanjem sa svim tim isto tako, isto mislećim ljudima, mislim da nema druge, da je to jedino što nam je preostalo u ovim vremenima. Hvala vam još jednom što ste večeras došli i podelili ovaj film sa nama.
mislim da je hrabrost to što smo uradili i zapravo... Nikolas nije pravčan, da smo da. Pa, ja ponekad imam da kažem... Da, ja ponekad imam da kažem da... Da, to je sve one slike što ste gledali. Samo mi nastavite, nastavite. Mislim sam da... Yes. Mislimo sam da, da, taj moment slobode je, da, ja bih volao da prinesem malo slobode u odnosu na sve to, ali... Naše stvari. Jeste, istina. Ali, ali se... Naši gradi o tome pišu. Da. Ali nije baš toliko slobodno, znači nismo sedeli sami za volanom i vozili se na sve strane, prosto ja sam došla mojim kolima, ali su nas tamo sačekali u opštini Ranilug. Inače, Ranilug je mesto koje prvo nailazite kad dolazite iz Niša. Pa nekako sam ja sa njima ustupila, napravila najbolji kontakt i nekako dakle, tu osjećam kao neku svoju malu bazu, dakle onda mogu slobodno da se krećem dalje. A oni su nam obezbeđivali ovaj prevoz, to ste videli, ovaj muški glas koji se čuo s vremena na vreme, ovaj jedan zvučnik, ako da smo imali još jedan zvučnik, možda bi čuli drugi deo filma. Šta bi se, postoji neki, pošto je stereo, prosto su neki zvukovi ostali malo u... Snimao, tako. Ok. Bio fotograf neki snimati u prosto. Jeste, bilo nas je dosta. Dobro. Tako da, hoću da vam kažem da nije baš toliko slobodno i sigurno, ali u svakom slučaju, da se čovjek odvaži da krene, tamo je svakako dragoceno. I to je na neki način preporuka, jer ljudi su dole sami, usamljeni, ne mogu reći zaboravljeni, ali prosto nije lako sva iskušenja s koje prolaze sami. Mislim da je svaki naš boravak dole dragocen, tako da se ne još uvijek u nekoj fazi, svi kažu, ba Jelena, ne možemo sad posle 23 godina pričati, ajde idemo ponovo dole, pa idemo ponovo dole, doći će neke nove generacije, neki novi ljudi koji nisu imali mogućnost da idu ranije, vreme je da oni odu sada dole, ako su se ovi prethodni umorili. Jer kao, zašto je Jelena to, zašto podržavate tu neku priču da se ide na Kosovo, ako mora da se ide na Kosovo. Tako da svako nađe svoj način da ode na Kosovo. Ja znam da nije jednostavno, ja prosto nisam otišla na Kosovo zato što nisam imala načina, ne znam kako, gde da ode na Kosovo, mislim, kod koga. Eto tako, zahvaljujući ocu Ilarionu i zahvaljujući jednim ljudima koji su mene, odnosno nas u ovom slučaju dočekali, to je bio moment u kojem prosto kažem da svako nađe svoj način. Ko puca, otvorit će se, tako da Kosovo praktično naš ček. Mnogo lepo govorili. Ja bih molila kako divna autora ove muzike, gospodina Mastilovića i oca Arsenija, molim vas dođete ovde da vas prosto svi pozdravim. Ja znam da ste vi ovde parohijani. Prosto, eto, da mi se zove za zvanje. Ma jeste, ajde. Tako, izvini. Visok Stefan, despot mladi, prestonicu novu gradi. Na brdu je utvrđuje, ka nebu je uzvisuje. Vapijuću molitvama, za blagoslov zidinama. Da ih majka Božja brani, od zla koje nose dani. Tebi, majci Vaskrsloga Gospoda, Sveta Vladičice, ti
Tebi, majci vaskrsloga gospodja, služe Bogu dragom i da njegov barjak nose, vojujući za slobodu okovima da prkose. Tebi, majci vaskrsloga gospoda, sada pa do veka bude veden pravoslavni. Slava da mu ne izgledi, ime da mu ne potavni. Beograd na Kosovo, Kosovo u Beograd. I sve će biti kako treba. Eto, mi smo tu da odgovorim još po neko pitanje. Ako ne, sačekamo ćemo neki sledeći moment. Ja se zaista zahvaljujem ova dva divna vokala i molim da podržimo i ovu pesmu. Moj neki cilj, ja ne kažem naš neki cilj, da ova pesma postane himna Beograd. Molim vas, podiži beli grad na dvema vodama. Gde ćete lepšu poeziju i sve ovo ostalo. Tako da, eto, to je neka ideja, a mi ćemo možda već spremamo neki sledeći put, pa ćemo vidjeti gde ćemo stići sa sledećim filmom. Naravno, ovo je deo Kosova, kao što ste primetili, i ideja nam nije bila da obiđemo, kako da kažem, sve lepote našeg kulturnog nasleđa, duhovnog nasleđa, pošto toga ima, filmovi o tom se rade i stvaraju, međutim, mi smo taj neki off, znači, mi smo snimali to između. Šta se dešava na putu između i videli ste prizore koji su bili strašni. Naravno, svaki deo ovog filma bi mogao da bude priča za sebe. Naprimjer, jednom vam kažem usko grlo, tu su Srbi izuzetno stradali jer su ih sačekali i praktično sve Srbe koji su se povlačili, mislim, 2004. godine su tu ubili. Tako da ima tu mnogo dubljih i većih priča i težice koje su bile. Neki možda sledeći boravak bit će i da vidimo i Dečane, da dođemo do te freske Isusa na Salačar. I da vidimo Prizren, da vidimo Patrijaršiju, Pećku, da vidimo Šar planinu koja je izuzetno moćna. I tako ta neka druga mesta kojima opet mislim da ljudi malo znaju, mislim da je lepo da se zabeleži iz te neke druge perspektive, ne samo iz te, onako, kako da kažem, pompezne i velike i značajne, naravno veoma značajne, ali i te obične ljudske, da vidimo kako ljudi žive i šta, o čemu govore. Eto. Ja mogu samo dve reči. Naravno. Ja nisam pristalica nekih mnogih objašnjavanja. I priček, kad ste videli, ono što ste videli, to je to. Htela bih samo da kažem još jednu stvar u prilogu onome što je malo pre Jelena započela, to je treba da idemo svi na Kosovo. Treba tamo da sklapamo brakove, mladi ljudi koji se venčavaju, treba da odu da se venčaju u Gračanici, u Dečanima, u nekom od naših
od nekoj od naših crkvi na Kosovu. Treba tamo da odemo grupno, treba tamo da odemo individualno. Nije tako strašno, nije tako opasno otići na Kosovo. Uvek ima tih divnih enklava naših, nažalost sada samo enklava, koje su naseljene našim ljudima koji su veoma divni domaćini i gostoprimljivi i kojima kada se najavite uvek kod kojih možete da boravite ukoliko se najavite unapred. Htela bih da kažem još jednu stvar. Dakle, to što ste videli u ovom večerašnjem našem filmu, ja sam tokom mog boravka tamo doživljavala u jednoj rečenici, a ona je ove male enklave naseljene Srbima, ove potpuno zatvorene, omeđene oblasti gde žive još retki Srbi koji su tamo ostali, to su Rajevi okruženi paklom. I da to tako ne bi bilo, molim vas, evo ja apelujem na vas večeras, imajte u vidu i napravite neki plan i otidite na Kosovo da vidite našu duhovnost, našu lepotu i sve ono što jeste koren naše budućnosti. I sve ima smisla tamo. Hvala vam mnogo. Hvala. Pa se vidimo od februara, nastavljamo dalje, naravno vidimo se u pravu na molitvi, to se podrazumeva. Pa si bila projekcija od meni, zato je. Dobro večer, kako ste? Samo da poveže to. Pa da. Ja mogu da ti putem, ok? Hajde.